sve je pokrao. Sve je pokrao, ovo je pirat pogled. Da, evo, ova ulica ništa nije urađena. Ništa nije uradio, sve je pokrao ovaj gospodin. Nemoj da grešite. Pa tako kako vlada ima, zato što kradne. Pa evo što varište. Ne verujem mu ljudi ništa. Znam ja vladu. Ne čuje, on je lopov 20 godina, ovo je, evo ovaj pored njega što stoji, sve ću da vam kažem. Možda četiri oko da vam, ceo Pirot da vam kažem.